Ćao svima, dobrodošli natrag na naš YouTube kanal, dobrodošli u novi video. Danas za vas isprobavamo ovu Rowenta for Elite Model Look, ovaj tanki uvijat za kosu. Naručili smo ovaj figar na Notinu, cijena mu je bila oko 200 kuna, nisam sigurna, ali zalijepit ću vam link pa možete provjeriti. Biti htjela sam jako naručiti ovaj skroz tanki sa tim tankim nastavkom, zato što, evo tu je. Zato što moja kosa je užasna i ako uzmem neki deblji, znači, doslovno mi padne za pola sata, nemam ništa više od kovrća. Tako da sam htjela uzeti neki skroz tanki, jer kad to padne, onda to budu normalne kovrće na moje kosi. Jedino što nisam znala kad sam naručivala ovaj Rowentin Figaro je taj da ima zapravo flat ovaj nastavak. On je zapravo okrugli, što nisam mogla vidjeti na slici. Tako da nisam sigurna kakve će ispast, to su kao više one cik-cak neke možda kovrće, ali vidit ćemo kako će izgledat. I nije on u principu ni toliko jako tanak. Iskreno sam mislila da će biti i tanji, onaj kao afro neki, da, ali mislim da nije ipak toliko tanak. Još sam htjela reći da ima ovo što se okreće, da se ne rotira, što mi je super. I to volim kod tih uvijača. I ima još šljokice na ovom. Da, to se neće vidjeti na kameri. Ne znam, će se vidjeti na kameri. I znači uz to dobijete i ovu rukavicu da se ne ofurite. Iako mislim da se ovaj gornji dio ne... Ne, ima gornji tu zaštitu, ali ova rukavica onako kod žice neke napravljena. Uglavnom znači dobijete i tu rukavicu. Ovo ima samo dvije. Dvije ove. Šta dvije? Možeš samo uključiti i sljučiti. Da, znači on grije na, sad ću vam reći na koliko, mislim 180. Aha, evo ga. 180 stupnjeva, treba mu 30 sekundi da se zagrije i to je to. Znači vrlo jednostavno za korištenje, nema tu neke cici-mici stvari, da, neke ekrane i to je to i takvi su mi najdraži. Još sam htjela samo spomenuti da sam sa Notina za ovo još naručila i ovaj Volume Styling Primer od Nivee, za koje sam čula jako dobre recenzije i za cure kojima ne drži nikakvi figaro na kosi kao što je moja, ovo preporučuju. Tako da stavila sam ga, on se inače stavio na vlažnu kosu, ja sam stavila 5 pumpica i on se onak baš upije. Uopće ti ne bude masna kosa, pa ćemo vidjeti kak će izgledat. Ništa, eto, ako vas zanima, nastavite gledati. Inače mi kovrčat kosu tako da bude ljepše, tu ćemo uključiti dole i vidjeti, to će se stvarno za 30 sekundi ugrijati. Inače kažu da je ove kovrće, mislim ja kao pričam u kameru, gledam, kažu da je ove kovrće dobro napraviti dan prije pa prespavati s njima, kao da onda bolje izgleda. Evo namotala sam prvi pramen. Zadnji pramen. Evo konačan look. Ako vam se sviđa ovaj look, možete ostaviti ovako, a možete ga i počešljati. Ali ne možeš to s prstima, Ines. Ovak te, ali kreni glavu. I ovak. Znači ne možeš. Ne mogu. Znači ja ću ih počešljati zato što je ovo užasno. Ali ovo se ne može počešljati. Može. Isus, ja ću morat ponovno oprat kos. Oh my god, help me. Viš, to se rotira na oči, gled, pogledajte. Stojim.
što sam ja uradila. Bože. Bože, pomozi mi, molim te. Znači, ovo ne možeš, ovo se ne da. Ovo se ne da počešat. Pogledajte mi ovo. Znači, pogledaj. Ovako. Hajde. Ne mogu ti ja, moraš sama. Znači, ovo je nemoguće, ljudi. Yes. Ovo ne može se popraviti. Ovo se popraviti ne može. Još ja stavim primer kao da duže drže. One eternity later. Nakon 3 sata odlučila sam špricat sa glis kurom malo. Zato što me jako čupa i ne mogu uopće raščešljati to da je zla donekle normalno, jer ovo je, mislim, pogledajte vi ovo. Ovo sam počešao već jedno 10 puta, znači doslovno 10 puta i ovo je dalje u ovim pramenovima koje jednostavno ne možete. Ona se vraća se ovaj pramen, srola se u njega i ne možete ju uopće razdvojiti. Jer ovo je, inače moju kosu ne možete ukovrćati. Znači, ovo je čudo. Čudo. Da se ovo koliko vrčala. Sad, da li je to do primera ili do pegle? To je pitanje. Dobro, sad već izgledam kao J-Lo. Sad ti lijepo izgleda. Ines. Da, vjerujem, sad ti lijepo izgleda. Ali i dalje je to. Pogledajte, da vidiš ovo. Da, ali to ti se ne vidi kad ti to je kosa na... To je dalje u pramenovima. Znači, u pramenovima. Ostavi do sutra. Ne. Još ćemo malo ipak. Jer ja nisam još zadovoljna. Ako završite rep, onda je dobro. Ja sam sad to počešljala. Maksimalno, koliko sam mogla. Evo, Ines, koliko dugo se već češam? Pa jedno pol sata. Znači, ovo ne možete počešljati, znači ne možete. Ili je moja kosa takva, sve je u tim pramenovima koje ne možete razdvojiti. I to me strašno živcira. Kaže, meni ne s prstima. Počešljala te 500 puta i stavila gliskur i tek onda je možda nosivo da tipa stavite. Evo ovako. Stavite ban gore. Kao dignete taj prednji dio, kužiš, jel, ovako kao nešto, ili zavežete rep, ili kao ono messy hair, don't care, ali nikako mi se ne sviđa ovaj Figaro. Mislim, ja znam da taj Figaro nije za moju kosu, ja sam sam to htjela isproba da vidim kako će to biti, jel? E sad, to što sam potrošila 200 kuna, to je moja stvar. Uglavnom, evo vidite kak izgleda kad se počeše nakon 3 sata, doslovno. Bože, sačuvaj. Evo, pogledajte iza. E. I dalje je to u pramenovima i onak. Ne sviđa mi se. Ali da zavežem rep, izgleda će cool, ja mislim. Da, ali visoki. Da, evo, kad zavežete rep, izgleda cool. Dobro? Da. Forica onako kao. Slik. Da je da onak stisneš i onak... Repić koji će mi se sigurno upetljati u kosu i onda ću morati odrezati gumicu. Već vidim kakav scenarij me čeka. Ako me razumijete. E, vidite sada, imate ovaj pramen krasan koji ćete staviti ovako. Nakon što sam prošla faze Amiša i 3 sata češanja kose, uspjela sam dobiti nekakav look koji je čak i okej. Dakle, nisam zadovoljna, nije za moju kosu, htjela sam isprobat i to je to. Ja sigurno više to neću koristit, ali eto, ko voli neka izvoli. Bože moj. Pa dobro. Možda bi to bilo dobro za kratku kosu. Za kraću kosu, dobro, da moja kosa je stvarno dugačka, tako da eto, može i do toga. Ali, evo, ne znam. Možda jedino da probam bez ovog primera, možda bi sam da mogla lakše raščešljati. Jer on kao drži, ima kao hold 3/6, kužiš. Mm-hmm. Pa probaj. Probaj ti. Sljedeći video Ines isprobala bez primera. Joj. Ne. Da.
da vidiš kroz što sam ja sad prošla. Dobro, ništa, eto, to bi bilo to za ovaj video ako vam se svidio, a vjerojatno nije obavezno. Nam lajkajte, ostavite nam komentar. A vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao! Mislim da je vrijeme da kupiš nove čarape da te stavljaju. To su nove. To su nove. Pokaz moja da ima. Vidi kako je. Leave me alone! Danas, da vas. Danas za vas. Te, ajde. Aj sad ti reci, ono, biš se naručila na Notinu. Naručili smo ovaj na... Znači što ono je da, ne smijete s njime ići u kadu. Zašto ti nisi počeš? Pa jesam, Ines. Žena je gore. Evo si jede. Nema. Jel ima? Kvarni se malo. Još. Pa to mi je oko. Ne znam kak će biti kovo. Izlači ko Jello! Ko Bjoc. U onom filmu Austin Powers Cold Member. Isuse, Austin, te ja jako si neko obrče. I'm a little sheep. Biću kao ovca. Izlaču ko Amish. Znaš kak Amish imaju te onako što je turista. Znaš šta? Ja mislim da oni trebaju početi praviti duže te štapove. Za ove koji imaju duže, pa da! Da! Kontaš. Ja bukla ovu majicu, sve će mi se škemba vidjet kad se tako podigla. Izlaš ko one? Znaš ovo što imaju krinoline one? Iz srednjeg vijeka, znaš ovo si imali zajmovi. Vidjet ćeš iza. Sad kad ti bude ružno i kad rašešljaš šta ćeš onda? Opratko se. Znači ovaj vikend mi je prošao kao da sam joj sad završila smjenu. Petak. Zašto je ovo nisi mogla kao sama? Pa vidjet će mi se škema u videu. Nisam trudna, debela sam sama. You own it, girl! You do you, boo. Ovo izgleda kao kad si onako u osnovnoj školi ideš u svatove. Ja ti mama napravi frizuru sa figarom. Želiš pijet? Ne. Oh my god, this is going on forever. Nisi mislila će tak bit. Ja moram ponovno pratiti kovac, ja ne mogu ponovno. Kosti. Zaveži. Ovo je čuo od muke. Šta? Aaaa. Ja ne znam, zašto sad sam ja radila to sad vremena? Znači, Ines, ovo je ostaje. Kuđiš. Kaki fail. A nije fail. Zašto? Ne, ostaje. To se vrati. Go back! Jako me čupaš. Ajde, seri. Ovo je kadar. Da se šišam do ramena. Ko su sam skratila? One eternity later. Žbam. Hello, my name is Little Amish. Znači, kak da ja idem sutra radit? To tak. Znam ko Curly Sue. Nije za mene, to smo zaključili. Evo ovako. A izgledalo bi ti cool ono prvo što si napravila, da ne uzmeš toliko kosanek, samo odavdje. I onda ovak zavežeš gumicu i stisneš i onda bude onako Beyoncé što nosi. Kao Beyoncé. Misliš da, da Beyoncé nosi ovu frizuru? Ma to ću ja ujutro još počešati. Ti ćeš se ujutro probuditi s ranom kosom, čini